Poštovanje, moje ime je Žarko Petrović, ja sam psihoterapeut, a današnja tema eritrofobija. Jedan od vas je na internetu prokomentarisao, verovatno da ima mesec, možda i više, mesec i po dana prokomentarisao da hoće da čuje o eritrofobiji. Naravno, ja iskreno nisam ni znao šta je i od internetu kucam u Google, eritrofobija, strah od crvenjenja, okej. Eritrofobija, odnosno crvenjenje, nastaje kao, verovatno, ovako laički objašnjavam, ja nisam medicinar, ali nastaje kao posledica plitko posađenih krvnih sudova, ili imate puno krvnih sudova u epitelu kože, ili vam je koža svetla, ili tako neka fora, ali to je fiziološka stvar, što znači da kad se čovjek uzbudi, poveća mu se pritisak ili je temperatura nekakva, da će da mu bukne lice i da pocrveni. Postoje ljudi koji imaju, kod koji se to javlja i vidno je, i celo ovo organsko objašnjenje da je i organski zaključak, tu ništa ne može se uradi. Znači, to je tako kako je, i kao što ne možeš da želiš da ti nos bude više, tako ne možeš da želiš i da ti krvni sudovi budu zasađeni pliće, možeš puder da koristiš. Ali ja mislim da je mnogo bolje da umesto da probate da nađete rešenje da to sprečite, pozabavite se eritrofobijom, odnosno crvenjenjem, kao neče što je deo vaše ličnosti, odnosno deo vašeg organizma, i tako da ga i prihvatite. Jer nemaju svi ljudi koji crvene, nemaju svi socijalne strahove, ali oni koji imaju socijalne strahove uvek imaju neki simptom ovamo organski koji ne može da se promeni. Mucanje, da se ukoči, da ne zna šta treba da kaže na javnom mestu, da se zbuni, da se znoji, da pocrveni, da drhti, sve je to organski i sve je to faktički normalno, nije poremećaj. I ako je tako, onda zapravo ta pojava, to crvenjenje samo po sebi nije dovoljno da izazove poremećaj, već mora da se udruži sa kognitivnim procesima koji kažu to je nedozvoljeno. I cela terapija takvih problema se svodi na ovo ne možeš promeniš, crvenjenje, jeli to je tako kako je, ali zašto je to nedozvoljeno i ne sme se dešava taj kognitivni deo koji se spojio s ovim organskim, on može da se menja. Jako teško i samo u smeru prihvatanja, a ne u smeru kontrole. Tako da ljudi koji imaju crvenjenje mora da prihvate. I zato za sve te socijalno obojene interakcije, gde se javljaju svi ovi simptomi, važi ono od čega se plašiš, crvenjenje, desit će se, ali ono kako misliš da će drugi da ga tumače, nije tačno. I tu je prostor menjanja tih ubeđenja, šta drugi misle o tome šta se meni javlja. U suštini ljudi ne misle mnogo. Neki se raduju, zato što, hvala Bogu da nisam najgori, ali takvi ljudi, ako nisu eksplicitni u tom stavu, vam i ne trebaju. S druge strane, ljudi procenjuju i prihvataju druge ljude na osnovu nekih drugih osobina, a ne na osnovu fizičkog izgleda. Možda neće neka devojka se zabavlja sa momkom koji crveni, zato što je to trip koji je zabranjen, ali retko je, nisam čuo. Koliko ja znam, svi ljudi koji mi padaju na pamet, koji imaju crvenjenje, imaju partnerke i žene, čak nisam ni obratio pažnju, tako da za njih ne znam, ali verovatno da svi imaju partnere. Tako da to nije problem. Problem je moj odnos, kognitivni misaoni stav koji imam, koji se suprotstavlja i kaže ovo mora bude promenjeno, pa ne mora. I jedini spas jeste preko prihvatanja. Zbog toga, na to se nadovezuje i ove estetski zahvati, gde je cela serija je potpuno retardirana. S druge strane, postoji jedna siva zona, može, ne može, tipa klempave uši detetu, bla, bla, će ga zezu, istina je. To nemam stav. I treći je ono kao estetski zahvat, ali funkcionalni estetski zahvat, recimo potpuno kriv nos, devijacija, pa ispraviš nos da bolje dišeš i tako dalje, ali jako veliko pitanje. Ja sam stava, što ne znači da to treba da bude i tuđi stav, ali ja sam stava da čovjek treba da radi na prihvatanju
naravno da se trudi, da prihvati i da to sjedini sa sopstvenim identitetom i da bude dozvoljeno i da kaže ok, ja sam zbog toga takav, a ne da menja i da koriguje. Istovremeno, problem je što se te estetski zahvati ne odnose na... Oni ne služe da pokažu kakav je integritet jedne osobe, već priča o statusnom simbolu. I svi zahvati estetski se svode i sve korekcije, čak šminkanje, odeća, sve, brada, sve se bazira više na statusnom simbolu nego što se priča o integritetu jedne osobe i to imamo dokaze još u bronzanom dobu kod Ecija, to je onaj zamrznuti bronzanodobni čovek koji je nađen na Alpima u Italiji, valjda. Imate sibirska vila, jelenska vila, tako nešto, nemoj da me držite za reč, cela istetovirana sa jelenima i tako dalje, ona je bila ženski šaman, koja pretpostavljam se umre nešto između 25 i 35 godina, ona je isto nekih 2-3 hiljade godina pre nove ere. To su sve bili statusni simboli sa svim nekim odeždama i promenama na telu koje se dešavaju, a nađeno je sad, nemoj da me držite za reč, ali modifikacija tela, modifikacija zuva sa nekim linijama, boga mi jedno 40-50 hiljada godina kod neandertalaca i to se smatra sada za najstarije modifikacije i o statusnim promenama unutar društva, što znači da ove sad modifikacije koje mi radimo, i tetoviranje, i piercing, i naduvavanje usta, ovo ono, to neće da ne stane, nema šanse, samo može se pojača, zato što se statusne razlike, kako se mi izjednačavamo u društvu, potrebno je statusne razlike da se naprave unutar tih jednakosti, mora da se napravi nejednakost. Malo smo proširili temu, ali da se vratimo na crvenjenje, tu će da bude i ne pokušavajte. Prihvatite, budite svesni tog crvenja, gledajte kako ljudi reaguju na to. I vidjet ćete da zapravo uopšte ih ne interesuje. Uopšte ih ne interesuje. Mnogo je bitno biti vaspitan i javiti se komši na ulici, nego da li ste pocrvenili ili niste pocrvenili. To je deo vas. Ako se dopao ovaj video, ako se sviđa moj stil i rad, nagradite me, subscribeujte se, lajkujte video, a ako ima potrebe za terapijom ili bilo šta, pišite mi. Ako ne možete da dobijete termin kod mene zbog gužve, ja ću rado da vas usmerim na kolege koji rade u kabinetu kome i ja radim i moći ćete kod njih da zakažete neki termin. Online ili uživo. A mi se vidimo u nekom drugom videoklipu. Pozdrav!